Pozdrav ljudi, dobrodošli u novi video. Vreme je bez veze, žao mi je zbog toga, uskoro će mi stići neka oprema, pa se nadam da ćemo moći da snimamo nešto od kuće, da ne izgleda onako ekstremno loše kao na jedan video što snimio iz kuhinje, gde je sramota mi da ga gledam. Ali bih voleo da popričamo o tome ko smo mi i odakle mi dolazimo, računajući na grad Beč. Pošto gomila ljudi me kontaktira i pita me o vezi dolaska i ja to se pozdravljam i svima hoću da pomognem to bez greške, ali mi to i navodi da shvatim da nas ima stvarno ovde mnogo i da će nas još biti više, a kad pogledate istorijski, uvijek nas je bilo dosta, jer nas istorija jako vezuje za ovu zemlju. Subscribe-uj se na kanal Bečka šnicla. Nemačka je nešto drugo, nemačka istorija sa nama i sa dolaskom naših ljudi je malo novije kategorije, ali što se konkretno tiče Beča, mi smo tu od 16. veka, verovali ili ne. Bio sam na groblju, glavnom groblju, centralnom groblju, i tamo sam se iznenadio kad sam vidio neke stare grobove iz 18. iz 19. veka sa srpskim prezimenima. Srpski grobovi, mislim, baš srpski. I to je u stvari ono što je glavno. Ja ne bih da me shvatite pogrešno, nikog ja ovde ne delim. Iskreno, baš me briga, dobio sam i neke glupove komentare na TikToku. Razne sadržaje, mislim, internet je sjajno mesto, ali u svakom slučaju da se mi ovde razumemo, ja dolazim iz Srbije i govorit ću danas o svima nama, ali ponajviše o svom narodu i kako smo mi ovde došli i kako se to osjeća na svakom koraku. Prvo su nas Austrijanci zvali da ih branimo od Turaka, tad smo im trebali da budemo potrošna roba i tad su prvi Srbi došli ovde. I tu se negde osetila ta prva ljubav, zato što smo mi po Turcima stvarno živjeli loše i onda kad vidiš to zapadna Evropa, eto zapadna Evropa je bila i pre 4 veka zapadna Evropa. Pa kad dođeš, pa kad vidiš, i onda je to bilo nekako prirodna, logična sled stvari da neki naši najškolovaniji ljudi završe ovde. Ko je gledao seriju Vuk Karadžić, seća se Jernej Kopitar i Vuk Karadžić ovde po Beču, kako su modelovali azbuku. I sad opet ne ulazim u to da li je neko bio dobar, da li nije dobar. Činjenica istorijska jeste, to je naše pismo, napravljeno je kako je napravljeno i to je to. Tako da iz Beča je u stvari došlo da se naš narod opismeni posle drugog srpskog ustanka, kad smo konačno dobili svoju državu, zahvaljujući Vuku Karadžiću i Dositeju. Dositej je jedno vreme studirao ovde, Vuk je ovde živeo i u to vreme se negde formirala taj osjećaj bliskosti i mislim da iz tog vremena još neke naše porodice ovde žive kad su se osnivale i srpske novine, srpska glasila, tako da je naša istorija jako duboko povezana sa njima. Onda smo došli do ovog najnovijeg doba i onda ako ste se možda pitali, ako neko od vas ne zna zašto su baš Turci i po Nemačkoj i po Austriji, a i Srbi, zašto nas svih ima, a ovoga puta ne samo Srbi, nego sa svih jugoslovenskih prostora ljudi, zašto su baš ovde toliko, pa to je zato što je napravljen bio dil za vreme nekih 50-ih, 60-ih, kad je počeo ekonomski bum u Nemačkoj i Austriji, kada su bile one reforme američke, oni su jednostavno postali odjednom naglo opet bogati, ali nisu imali radne snage. I onda se rešilo da se uvoze ljudi iz Turske, iz Jugoslavije. I tako smo, u stvari, mi dobili najveći broj ljudi ovde koji živi sada, koji su poreklom iz Turske, iz Jugoslavije. Zato vi sada u Beču, kada ste u Austriji generalno, ali ja pričam u Beču jer ja sam u Beču, mnogo puta mi se desi da upoznam neki ljudi koji su druga, a neki su čak i treća generacija. Neki znaju srpski bolje, neki znaju lošije, ali u svakom slučaju generacijski su ovde. Neki stariji ljudi i dan danas po kafanama, tamo vidim ih piju, koji su gradili ovde u banove i mostove i sve, koji su gradili ovaj grad svojim rukama, izvinjam se. A isto tako, fascinantno mi je da vidim neke ljude koji su rođeni ovde, neki jedva pričaju srpski, a neki pričaju, imao sam jednog kolegu iz Bosne, koji je pričao čovjek sa akcentom iz svog sela, rođen ovde, jer su njegovi roditelji bili maksimalno tome posvećeni
I on, dečko, kao da je rođen tamo, a ovde živi. A mislim, full Austrijanac u tom nekom smislu. I tako da nas ima dosta, a mi negde zaboravljamo, ja bih rekao, u nekim svojim trvenjima i nekom svom životu, onako kako smo kako smo onako ophrvani životom, zaboravljamo koliko je naša istorija ovde velika i snažna i koliko bi mi u stvari trebali malo da se povežemo i da budemo bolji jedni prema drugima. To sam primetio kad sam radio onaj video o Češkoj. Dosta ljudi komentarisalo i onda sam ja odjednom shvatio da naših ljudi ima u Češkoj mnogo, ali mi se čini da su nepovezani. Tako i ovde nisu ljudi tako nepovezani, ali ono što ću da primetim i što mi se ne dopada i mogu da kažem da me malo vređa je koliko smo mi jedni prema drugima zajedljivi i koliko se uopšte ne držimo zajedno. I uopšte ne treba mi sad, nismo mi banda, sad se ne znam šta držimo zajedno, ali nema nikakvog poštovanja prema ljudima. Iz mog ličnog iskustva, ovde kad god sam išao na neki razgovor za posao ili kad su neki naši ljudi bili u pitanju, počevši od rođaka do rođaka i tako dalje, to su uvijek bile neke priče da ja bukvalno mi je bilo ono kao šta pričaš ti brate, šta pričaš ti? Znači od moje sestre, od tetke, muž njen ima brata koji ovde živi i onda mi on rekao, dečko zovi ga, mislim nema greške kad sam ja teo da se selim. Ja sam pozvao tipa, znači dobio sam takvu predstavu, čovjek me ne poznaje, kreće s nekim pauzama, vidi druže, mene su mnogi zeznuli. Pa mislim, ne znam iz kog razloga se mi vezujemo sad ko je tebe zezno. Ako nećeš mi pomogneš, reci neću ti pomognem, a nemoj mi prodaješ priče A 90% ljudi prodaje priče. Kad sam radio u toj kafani, čovjek nije to da mi da otkaz, nego mi je kinjio dok ja nisam dao otkaz da ne bi morao da plaća ništa AMS-u. Znači, kinjio me, nema. I onda sam ja posle vidio kad sam radio kod njega jedno vreme, on je dovodio neke nesrećnike da mu mulerišu tamo i onda su mu spavali na džakovima s krompirom, mislim, u kafani. Mislim, to je skandal. Skandal kakvi smo ljudi i kakvi ljudi možemo da budemo. Primetio sam, a vi se sad ljutite ili nemoj da se ljutite. Na Malti je recimo ta neka srednja klasa, pošto ljudi pričaju engleski, šta ja znam, gde su ljudi mnogo naši predusretljiviji jedni prema drugima i mnogo više pomožu jedni drugima, dok ovde, pošto je gomila ljudi došlo tako 60-ih, pa su potomci njihovi ovde i tako dalje, i to su uglavnom neki boštelci, znači ljudi slabijeg, da kažem, obrazovanja, da su to ljudi koji nisu dobronamerni. Znači, retko ćete vi ovde naći neko koji je dobronameran, retko će se desiti da će neko vam pomogne. Koliko puta ste čuli kako ovde ne valja, kako je ovde sve bez veze, kako bi se oni sutra vratili da mogu, a uopšte to nije istina. Znači, to nema veze sa životom. Znači, kad čujem tu priču, ja bi se vratio sutra, idi druže, vrati se sutra. Učini mi uslugu i vrati se sutra odmah. Znači, zato što to nema veze sa životom i to pričaju ljudi koji žele da vam daju lažnu predstavu iz, opet kažem, meni nepoznatog razloga. Da li tu postoji neki sad iluzorni strah da će neko ti otme posao, da ti osjećaš toliko nesigurno u sebe da misliš da ako dođu tvoji sunarodnici, da će onda šta neće biti posle tebe. Pa mislim, imam novost za vas koji tako mislite, drugi će doći, a ne naši koji će vam napraviti problem ako vam je već do problema. To definitivno. I to ne zavisi od vas, nego mislim od neke potpuno pete priče koje nema veze s vama. Tako da mislim, ako možete pomognete nekom, pomozite, a ne odmažite. Ili one priče, mislim, ja sam to čuo od jednog svog rođaka kao, evo ja sutra mogu da se vratim, ja bi se vratio, ali imam račune, imam ovde dugove. I onda me povede napolje i onda mi se hvali o neki auto što je kupio, mislim, što me uopšte isto ne interesuje kakav si ti auto kupio i šta si uradio. Mnogo ljudi malograđanštine i mnogo lošeg razmišljanja, to sam primetio definitivno. Zato sam i napravio ovaj kanal gdje sam hteo da pomognem jednom svom drugaru koji se sprema da krene, a isto tako i drugim ljudima da vide da stvari nisu tako crne i da sve može da se sredi. Ali iz nekog razloga naši ljudi imaju tu neku želju da odmognu, a ne da pomognu. Naravno ne svi, ali ima mnogo toga. Takođe, majka moja je bila ovde u jednom trenutku i onda smo išli do Srpskog kulturnog centra. Bilo neko pesničko veče, znači nije bio jedan plakat napolju. Došlo je dvoje ljudi koje ova sakupila iz tog centra. Naš centar je maksimalno neorganizovan. Ja mislim da toliko ljudi ovde živi, a da niko pojma nema ni da to postoji.
niti se išta dešava, niti smo mi kao zajednica homogeni, da je to ljudi strašno. Sve u svemu, ja sam se vama sad evo požalio, nisam rekao bukvalno ništa pametno, ali to je nešto što se meni mota po glavi iz razloga što živim ovde i onda te priče čujem i viđam svakodnevno. Ljudi koji se muče i ljudi koji dobijaju krive informacije i ljudi koji su nešto uspeli i onda mene ubeđuju kako nije to tako. Ne znam zašto. Eto, nije. Mislim, jedna žena mi je pisala, evo sad ovo je zadnje što ću kažem, jedna žena mi je bila napisala komentar, eto ovde siluju po ulicama, sve je kao haos, sve ništa ne valja. Znači, gospođo, vi, ako mislite da ovde ne valja, vi niste bili nigde drugde na svetu. Ako vama ovde ne valja, vama neće valjati ni u Disneylandu, pošto objektivno jedan od najsigurnijih gradova u kome sam živeo, jedan od najbolje organizovanih gradova u kome sam živeo, ako neko misli da je ovde loše zato što nije isto kao 1985. kad ste mogli dođete nepismeni da radite na građevini i da zaradite milione, pa žao mi je, to više ne postoji nigde. Uglavnom, ja mislim da je osnovno pravilo, ako je ovde došlo do ovde, znači da je kod nas kući do ovde. Eto, to je to. To je sve što sam imao da vam kažem za danas. Možda nije bilo korisno, možda nije bilo poučno, ali meni je lakše. Vidimo se ljudi. Ćao!